je večiti derbi, Zvezda ili Partizan. Po 169. put vidjet ćemo okršaj najvećih rivala na stadionu Rajko Mitić sa početkom od 19 sati 3. marta. Pitali smo naše sugrađane šta misle ko će pobediti i kakva će biti atmosfera na stadionu. Zvezda. Zna se. Zvezda. Pa Partizan, naravno. Sudeći po trenutnom stanju, ja mislim će Zvezda pobediti. Ma on, dečko, ne zna šta priča, Zvezda dobija ono, sa 3-0. Zvezda. Zvezda, uvek, naravno. Uvek Zvezda, ne. Partizan. Zvezda. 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 Partizan. A Partizan, ću ko će drugi? Zato smo i došli. Partizan. Jo, ja stvarno slabo pratim fudbal, izvinite. Pa zna se Partizan. Uvek za Zvezdu nam, ja sam igrao u Zvezdi, pa ne mogu drugačije. Ja sam Partizanovac, ali mislim da Zvezda ipak bolja. Pa ne pratim, ali Zvezda najverovatnije. Pa to nije ni pitanje, zna se, Zvezda je tu. Recimo Zvezda. Bolji će pobediti ili naši će pobediti. Partizan. Da, Partizan, uvek. Zvezda. Zvezda. Nemam ja pojma, ne pratim fudbal, ako je fudbal. Zvezda, mada bi možda malo više volila pobedi Partizan. Partizan, Partizan. Znači očekuješ korektno navijanje? Korektno navijanje s obje strane, pa neka bolje pobedi. Pa nadamo se da ovaj put neće biti kao inače. Pa atmosfera kao i uvek napeta, ali Partizan će pobediti sigurno, to nema govora o tome. Taj večiti derbi to podrazumeva fudbal, ono najvažnije u sporednu stvar. Čujte, to je bila zabava za siromašne, tako je to počelo. Mislim da će biti fešta i spektakl. Biće guže, biće tuče, ne znam drugo što da vam kažem. U posljednje vreme se baš i plašim tog šta ovi rade momci na tribinama. Očekujemo tenzije. Kao vas. Pa svašta može da bude, ali sad stvarno ne znam šta da vam kažem. Pa ne, očekujem da prođe sve fair, sportski i korektno, a što se tiče neka pobedi ko je bolji. Naravno, uvek sam Partizan. Pa navijanje kao uvek na svetskom nivou, ni jedni ni drugi nikad ne razočaraju, tako da... Čujte, to je stvarno nekad trebalo da bude dobra porodična priča. Mislim da će biti ružno, ali nadam se da neće biti haos. Umjesto da uživaju u predstavi, bude svašta nešto, ali nadam se da će biti u redu.